slušali Zemlju Gruva? A smo se vozili na kamikazama? Ja idem posle. Sama sa sobom pa da razmišljamo sutra i da samo ležim. Gledam kako se kreće po plafonu svetlo što se odbija od ulice. Ispred mene je bilo 1000 izbora, nepredvidivi snoj, veliki snoj, a onda setim se, ja sam samo ja iz strahnutog izbora. Mada kad dođe on, shvatim, on je moj dom, tu mi je najbolje. Nekad misli kako sve što činim čudno je, kao da je neko drugi na mestu mome. Pustim se da otim malo, ali brzo vratim se, sve što imam posle mene je najbolje moguće. Samo izađem iz kuće i da niko ne zna gde sam stroga. Idem, nosi me slučaj do slučaja, pređem pola Novog Beograda. Ispred mene je bilo 1000 izbora, i sve su za kraj, Afrika maj, a onda setim se, jedan život živim, drugi mislim i to su dva. Onaj što mislim, htela bih, ali neću da živim, sama je birala. Nekad misli kako sve što činim čudno je, kao da je neko drugi na mestu mome. Čini mi se da su druge bilo bi zabavnije, čini mi se da je tuđe bolje od mome. Dušo nekad misli kako ovaj život stanje, kao da je neko drugi na mestu mome. Pustim se da odim malo, ali brzo vratim se, sve što imamo za mene je najbolje moguće. Birfest 2022, Zemlja Gruva i Konstrakta predstavit ću vam našu skupinu za mix-pultom Đura, Svetlo Anđelko, Video Kosta, monitoring Dragan, evo ga tu je, zatim dalje Šatrić sa Vračara, Joca sa Zvezdare, Ivan Bon, Mistake, izuzetno novo. 10 sa Konjarnik, recimo sa Konjarnik Joca Antić. I molim vas, Maša, sa Slavije direkt, naša Maša, za nju posebno da čujem. Još jedno, molim vas. Maša. Zemunac. Bošković na gitari i na svemu ostalom. Ja sam sa Novog Beograda. Moja ime Konstrakta. Ne minam se, a da si me pitao ranije. Neću na večer. Kada se, sada ima
neću da mi dušala sam. Ne menjam se, što god da mi nudiš, ne, čak i da mi daješ što sam htela pre. Da vas čujem još jednom, molim vas. Ne menjam se, kada si me pitao ranije, nikad ne bih rekla da je sve, što sada imam najbolje moguće. Ne menjam se, što god da mi nudiš, ne,